odošašće. Sjedili smo zajedno za stolom. Bio sam tako gladan. Ispred nas je ostao još jedan maleni komad kruha. Bio sam gladan, ali znao sam da je on više od mene. Marku, slobodno uzmi, ovo je za tebe. Gledao me je nekoliko sekundi. Baš ovako. I uzeo kruh u ruke. Tada ga je razlomio i u moj dlan stavio komad, onaj veći. Bio je to moj Emaus. Stol, kruh i jedan pogled. Ovaj pogled u kojem ozdravljam. Pogled u kojem me nije sram. Gledam ka srce prepoznaje. Rabi učitelj, ti si